Sizif je, čini se, jednom u životu svoj posao priveo kraju. Albanci su na Kosmetu formirali vladu. A na njenom čelu neprikosnoveni ratni vođa ili, bolje rečeno, neprikosnoveni ratni zločinac Ramuš Haradinaj. I to možda i ne bi predstavljalo životni paradoks da taj zločinac u svojoj nameri nije uspeo jer mu podršku dadoše Srbi, isti oni koji ga proklinju i kunu. Teška je srpska sudbina na svetoj srpskoj zemlji i to je vekovna istina. Kako je bilo nekada, tako je i sada. Istorija je još jednom pokazala da je učiteljica života. Ponovo je, kao mnogo vekova pre, pred Srbe postavila nemogući izbor. Nebeski narod, međutim, ovog puta izabrao je da ostane na zemlji i sačuva zemlju za svoju decu. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbije realno. Vaš i moj gost večeras, predsednik Odbora za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije, Milovan Drecun. Gospodin Drecun, dobroveče i vam. Dobroveče. Nećemo ovoga puta krenuti od same najave. Naime, u Njujorku, na marginama održavanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, vodio se, ajde da kažem, pravi mali diplomatski rat oko pitanja Kosova i Metohije, konkretno oko prijema Kosova u UNESCO. Ko je, prema vašem mišljenju, pobednik? Bedžet Pacoli tvrdi da Kosovo ima većinu da postane član. Naša delegacija tvrdi potpuno suprotno. Edi Rama je čak lobirao kod Gutereša, generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Malo birali su čak i Amerikanci i mnogi drugi, ali nije to bio rat. To je jednostavno bio pokušaj Albanaca iz Prištine da, ako mogu, jednostavno pridobiju nekoga za tu svoju priču i da pred sopstvenom javnošću se opravdaju ovo kako su oni radili, kako su skoro bili na dohvat ruke, ali će im faliti. Činjenica je da je Srbija nakon onog neuspešnog posljednjeg pokušaja Albanaca da Kosovo kao nekakvu državu učlani u UNESCO napravila jednu dobru analizu. Dakle, spisak svih članica izvršnog odbora i članica UNESCO-a, njihovi stavovi, da li su podržavali Srbiju, da li su podržavali Albance, da li su se kolebali, da li su bili nezainteresovani. I na osnovu te analize se krenulo odmah u jednu snažnu, kontinuiranu diplomatsku i političku ofanzivu. Sva naša diplomatska predstavništva su delovala tom pravcu, naročito onim zemljama koje su ili kolebale ili koje smo mogli da pridobijemo, a nisu ranije bile za davale podršku našem stavu. Zatim, svi naši državni zvaničnici su prilikom susreta sa inostranim zvaničnicima takođe objašnjavali našu poziciju, zašto smatramo da ta samoproglašena država apsolutno ne treba da bude u UNESCO, objašnjavali i poziciju oko stanja sa našom kulturnom baštinom, sa našim verskim spomenicima. I to je očito urodilo plodom. Najaktivnije svako u svemu tome bio predsednik Vučić i mi sada imamo situaciju da još nema aplikacije zahteva Kosova da postane članica UNESCO. Mislim da je poslednji rok da oni to urade negde oko 15. oktobra, ako se ne varam. Da imaju stvarno tu podršku, jer ako imaju još 15-20 novih zemalja koje će ih podržati, onda su oni završili. Poslije imeću vidu kako je jedan broj zemalja posljednji put glasuje, onda imaju sigurno članstvo. Ali ako to imaju, meni je jasno što odmah nisu podneli. Znači, mogli su da sada već zuri. Pa mogli su, ako su sigurni. Sreli su se u hodniku, pa je Dačić navodno rekao kako ga je Pacoli pitao zašto je izjavio da laže. Da. Pa, očigledno, da ne govori istinu. Kažem, ako imate, ako ste sve to skockali, dobili ste podršku u redu, onda vi imate većinu potrebnu za izglasanje članstva Kosova u UNESCO, odmah podnosite zahtjev. To na sva usta vraćate se iz Ujedinjenih nacija i kažete, evo, sutra podnosimo zahtjev, obezbedili smo podršku. Ovako mi to više liči samo na ono neke dnevno-političke izjave. Samo da vas podsjetim, taj isti, Pacoli je pre par meseci samo, čini mi se, rekao da Kosovo odustaje od zahteva za članstvo u UNESCO. Dakle, pa sad se kao nešto promenilo, on je nešto radio, dakle, malo sebi da podigne rejting. Evo, radio je, razgovara uz pomoć jedne države, naravno, ta država bi trebala da budu Sjedinjene Američke Države, i misli da je završio posao. Ja mislim da oni neće uspjeti ni ovog puta da probio taj sistem Ujedinjenih nacija, da uđe u nekako bočnim pravcima u sistem Ujedinjenih nacija, sa krajnjim ciljem da postanu članica Ujedinjenih nacija i da je ovo samo jedan od bledih pokušao, jedna bleda u stvari improvizacija njihovih namera da nešto pokrenu sa mrtve tačke, ali evidentno da je došlo do kompletnog zastoja u tom međunarodnom priznanju te samoproglašene države. Vidimo da su odustali od članstva u Interpolu.
To su pokušavali da bi mogli direktno... Šta više, bilo je govora da je to završena priča. Da, pa za njih je to sve uvek završeno gotovo. Njima je to neophodno, ne da bi se oni zaista efikasnije borili protiv organizovanog kriminala, zamislite recimo Hašima Tačija, Ramuša Haradinaja, Kadrija Veselija i druge vođe organizovanih kriminalnih grupa koje se bore uspešno, tako, protiv organizovanih kriminalnih grupa na Kosmetu. Pa protiv samih sebe bi morali da se bore. Čak bi imali uvid u to ko je na potencijama. Da znaju kako da se zaštite, pa to je super. Ali bi oni da podižu direktno poternice za našim građanima, koje će u jednom periodu zbog raznoraznih stvari, koje je sada slučaj sa gospodinom Mitrovićem, ako se ne varam, gde je Albanac koji mu je uzurpirao imovinu, ga maltene proglašava za ratnog zločinca, prijavljuje ga samo da bi sačuvao tu imovinu koju je oteo, ovaj nije hteo da proda. Srbi nije hteo da proda imovinu i vidite, te podmetače ne stoje. Onda sada oni recimo mogu da traže da ga nisu uhapsili, mogli su u poternicu da raspišu. Za njime sad imaju problem, moraju da idu preko misije Ujedinjenih nacija na Kosmetu, ne mogu da idu direktno. Ali ako bi postali članice Interpola, onda bi mogli direktno. Moram da vam kažem da oni imaju pripremljene te optužnice, moguće su i podignute, ali to su tajne optužnice. I tu se nalazi više desetina Srba, čak možda i stotine Srba. I to je ono što je zabrinjavajuće i neprihvatljivo. Prvo, tajne optužnice dižete. Zbog čega? Kod nas nema tajnih optužnica. Drugo, ljudi moraju da znaju, ako i za nešto sumnjičite, da znaju kako da se brane, da znaju kako da se ponašaju. A ta situacija sa lažnim prijavama, sa lažnim svedocima je evidentna. Ja često ispominjem takođe nekoliko primera. Evo, primer jednog našeg čoveka koji je Srbija, naravno, u Švedskoj. U Švedskoj, ako se ne varam, beše osuđen zbog ratnog zločina koji nije počinio. Ali, pojavila se grupa od 5-6 Albanaca, svedoka, koji, zamislite, angažao niko drugi do Fond za humanitarno pravo u Srbiji. Oni su ih našli... Da, svedoče protiv njega. Da, protiv njega. Mislim da isto beše prezime Mitrović. I onda imate situaciju da njegovi advokati posle presude uspevaju da pribave dovoljan broj dokaza da pokažu da on uopšte u to vreme nije bio tamo. Vidi se da su bili lažni svedoci. Ta grupa lažnih svedoka je i u još jednom slučaju svedočila protiv Srbima. A šta se onda dešava sa tim lažnim svedocima? Ništa. Sa tim njihovim lažnim svedocima? To je ništa. Oni bi trebali da budu kažnjeni, ali ništa. Ali iza toga stoji jedna mašinerija u kojoj je i Fond za humanitarno pravo. Ko finansira Fond za humanitarno pravo? Neke kao nevladine organizacije, američke nevladine, između ostalih, recimo, koje dobijaju pare od američke vlade. Pa kako su nevladine? Ili Soroševa fondacija i ostalo. Da, govori se da je George Soros. To je, njima je cilj da oni vrše konstantan pritisak na Srbe, da ih ometaju u povratku, da ih zastrašuju, s jedne strane da se ne bi masovno vraćali, jer uvek može da se protiv nekog Srbina to podigne ta lažna optužnica, a s druge strane da preostale Srbe zastraše dovoljno da oni ne vide nikakvu perspektivu na Kosmetu i da odu. Dobro. Na sreću nisu postali članica Interpola. Evropski komesar za proširenje, Johannes Hahn, izjavio je nedavno u Beogradu da Brisel ne želi da na mala vrata uveze problem Kosova u Evropsku uniju. On je naravno ponovio da je normalizacija odnosa s Prištinom direktno utiče na dalji napredak Srbije u evrointegraciji. I sad citirat ću: proširenje se zasniva isključivo na zaslugama svakog kandidata. Vi držite ključeve od vrata Evropske unije, ali Evropska unija mora da vidi stalnu, održivu normalizaciju odnosa sa Prištinom pre konačnog pristupa Evropskoj uniji. Šta to konkretno prema vašem mišljenju znači? Pa Evropska unija, ajde da se prihvati, neće da uveze problem. Nešto, ne osetim da su tako razmišljali kada je u pitanju bio Kipar. I tamo postoji problem. Ali, ne znam, zaboravimo da većina članica Evropske unije je kumovala stvaranju tog problema tako što su učestvovali preko NATO zločinačkom bombardovanju naše zemlje i podrškom secesije Kosmeta. Kako sad Evropska unija neće da uveze problem, a sem pet zemalja, ostale su priznale jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i napravile problem. Pa da nema tog priznanja, ne bi postojao problem. Ovi pet zemalja je bilo mudro i svojih interesa i nisu priznale. Ali dobro, normalizacija odnosa, da, i nama je to interes. Kako je počeo briselski proces normalizacije odnosa, kako su postizani dogovori, teškom mukom se išlo,
ključni dogovor oko zajednice srpske opštine još uvijek nije realizovan. Tako se poboljšavala i međunarodna pozicija Srbije i njena mogućnost da utiče na događaje na Kosovu i Metohiji, da vrši uticaj na ponašanje Albanaca. Tako se poboljšavala i bezbednost srpskog stanovništva, pa i njegova ekonomska situacija, otvorila se neka perspektiva, imamo značajno stabilnu situaciju i mi smo zainteresovani da taj proces normalizacije koji se odvija isključivo u statusu neutralnom okviru, dakle, to nisu razgovori između dve države da bi neko rekao, aha, vi ste tim briselskim procesom priznali Kosovo kao državu. Ne, naprotiv. Oni su tu u gubitku jer je jasno rečeno i od strane Evropske unije da su to razgovori u statusno neutralnom okviru. Dakle, ne govori se o državi Kosovo kao jednom od učesnika svega toga. Dakle, normalizacija odnosa nam je u interesu da bismo s jedne strane povećali bezbednost srpskog naroda, da bismo mu omogućili i ekonomsku perspektivu. Ali stabilnost. Kuda vodi ta normalizacija odnosa? To se svi pitaju. Pa evo, dakle, sad ću vam reći. Kuda to vodi? Mi smo preko tog briselskog procesa, čiji je sastavni dogovor bio i učešće srpskog naroda na lokalnim izborima koje raspisuje Priština, uspeli da napravimo do sada jedan snažan institucionalni mehanizam za naše prisustvo i kao države Srbije i za jačanje uloge srpskog naroda na Kosovu i Metohiji koji nismo imali pre toga. I zato smo bili u situaciji objekta kome se nameću rešenja. Albanci donose jednostavno rešenja, to deo međunarodne zajednice, taj najuticajni zapadni, je li tako, podržava. I mi smo tu uvek bili gubitnici, sve je bilo manje Srba, sve su bili nebezbednije, sve su bili očajnije bez ikakve perspektive. Ovim procesom smo napravili jedan mehanizam koji ide u više pravaca. Jedan pravac je vlast srpskog naroda u lokalnim samoupravama gdje čine većinu. Tih desetak opština će činiti i osnovu zajednice srpskih opština kada bude formirana. Dakle, imamo lokalnu vlast u sredinama gdje su Srbi većina. Imamo srpske predstavnike u parlamentu. Bez njih, ako su jedinstveni, a preko srpske liste imamo to jedinstvo i zato je neophodno da ljudi podrže i prepoznaju srpsku listu kao organizam, živi organizam koji stalno radi zajedno sa Beogradom, koji je potpuno u simbiozi sa vladom Republike Srbije, sa predsjednikom. Dakle, imamo u institucijama predstavnike, možemo da sprečemo donošenje pogubnih zakona, kao što je zakon o vojsci Kosova, je potrebna podrška srpskih predstavnika. Imamo ih u takozvanoj vladi, u tri veoma važna ministarstva. Ta ministarstva i sve te institucije treba da iskoristimo sada, koliko god možemo, da bismo poboljšali položaj srpskog naroda, a što se tiče statusa, to neće rešavati srpski politički predstavnici na Kosmetu, nego je za to država Srbije, naravno, u dogovoru sa njima. Kao što su oni radili decenijama, koristili su sve od tadašnje države Srbije, odnosno Jugoslavije, a pravili nekako svoju paralelnu državu, ono ilegalna njihova republika. Dakle, imamo taj mehanizam, prisustvo u institucijama, vlast u lokalnim samoupravama gdje Srbi čine većinu, mogućno se utiče i na brži povratak na ekonomsku perspektivu Srba, onda imamo ovaj mehanizam preko briselskog procesa da je država Srbija, opet naravno u jedinstvenom stavu sa predstavnicima srpskog naroda sa Kosmeta, može da utiče na ponašanje Prištine, na donošenje određenih rešenja, na sveukupno poboljšanje položaja. I treća stvar je podignuti međunarodni kapacitet Srbije koja više nije crna rupa u odbijanju da razgovara o bilo čemu Kosovo, sem govorimo ne priznajemo. Da, rekli smo jasno i glasno, nećemo priznati ovakvu državu Kosovo. I ajmo to sada da izađemo još iz tog okvira, da se borimo za ono što hoćemo. A hoćemo da isprečimo da postanu država u punom smislu reči, da opstane srpski narod, da vratimo srpski narod. Tako da nam je taj briselski proces omogućio da preko onih zemalja koje podržavaju secesiju Kosmeta, možemo da vršimo pritisak u kritičnim trenucima na Prištinu da donese neka rešenja koje idu nama u korist. Evo sad imamo situaciju da i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države apsolutno, naravno, i Ujedinjene nacije stoje na tom stanovištu, Rusija, Kina i druge zemlje, podržavaju stvaranje zajednice srpskih opština. Da, ali Albanci onda dobijemo, služe manevarski ali onda dobijemo agendu albanske vlade, odnosno vlade Kosova, gde kaže da će zajednica srpskih opština biti formirana do 2021. godine. Pa oni bi to hteli. Odnosno do kraja mandata. Pa oni bi to hteli tako. Ali da li može da ta takozvana vlada opstane ako joj Srbi otkažu podršku?
E pa sad, ako žele srpsku podršku, ključna stvar u svemu tome je formiranje zajednice srpske opštine. Ne 2021. Pa da kaže, sad idemo na prevremene izbore. Pa opet nema ništa zajednice srpske opštine. Ovde je pitanje meseci, a ne godina, da se formira zajednica srpskih opština ili neka Haradinaj razmisli kako će i šta će dalje sa kime. Ali pitali ste me malo pre kako će se završiti, kuda vodi proces normalizacije odnosa. On svakako ne vodi u, što bi Tači želeo, u međusobno priznanje ili u priznanje Kosova kao država od strane Srbije. Ne. To sam vas pitao baš iz razloga što sledi nastavak pregovora u Briselu. E sad, kako će se ti pregovori u kom pravcu dalje odvijati? Albanci tvrde ka međusobnom priznanju. Naši opet tvrde potpuno nešto drugo. Pa nema upravo, priznanja. Dakle, upravo to sam hteo da vas pitam. A s jedne strane, još samo da dodam, izvinjavam se, pa ćete mi odgovoriti i na to pitanje. I Johannes Hahn je govorio o pozivu predsednika Vučića na unutrašnji dijalog oko Kosova i Metohije koji bi trebalo da krene u oktobru. Mnogi se u Srbiji pitaju kuda i taj unutrašnji dijalog vodi. Da li se govori o statusu Kosova ili je nešto drugo u pitanju? Potpuno je jasno da Srbija neće priznati ovako samoproglašenu državu Kosova. To je pokušaj jednostranog rešenja, gde se vrši pritisak na Srbiju da ona prihvati ocepljenje svog dela teritorija i da ga legalizuje. I da sve ostale u međunarodnoj zajednici stavi pred svršen čin. Sve one koji ne priznaju takav način stvaranja države. I Srbija to neće da uradi. To je potpuno jasno. Proces normalizacije odnosa ne može u konačnom da dovede do takvog stanja da Srbija prizna ovo samoproglašeno Kosovo kao državu. Isključeno. Ali, s obzirom da mi ne možemo da vratimo stanje stvari na Kosmetu kao što je bilo recimo pre 99. pre dolaska međunarodnih snaga, s obzirom da nemamo kapacite da poništimo te institucije koje su sebe proglasile nekakvom državom, mi onda moramo sebi da napravimo manevarski prostor, da nateramo upravo te Albance i one koji ih u međunarodnoj zajednici podržavaju, da sednemo za sto. Mada oni kažu, završena je priča. Nećemo da razgovaramo više o statusu Kosova i samo da priznate. Mi moramo da ih nateramo, da sedemo za sto i da sebi otvorimo manevarski prostor koji sada nemamo. Da kažemo, ne, ništa nije završeno. Morate sa nama. A upravo ova pad pozicija u kojoj je došlo to međunarodno priznanje Kosova i vidite ovo Ujedinjene nacije, Interpol, UNESCO, ukazuje da oni moraju da traže izlaznu strategiju, pogotovo Sjedinjene Američke Države i neke druge zemlje. Šta dalje sa tom tvorevinom koju oni podržavaju? Da li se tu otvara taj manevarski prostor koji kažete da sada nemamo, ali tako? Mislim da ima najava da se otvara. Dakle, predsednik Vučić je rekao da mi treba da pokrenemo unutrašnji dijalog, da treba da razgovaramo uopšte da rešimo naš odnos sa svim Albancima koji žive u Srbiji, oni na Kosmetu, oni na jugu, centru Srbije, svuda u Srbiji, da dođe do tog pomirenja, da stvaramo uslove. S druge strane, Hašim Tači takođe najavljuje sporazum koji će biti od istorijskog značaja oko pomirenja Srba i Albanaca. Čak Haradinaj govori o nekakvom njihovom unutrašnjem dijalogu po pitanju toga. To su nagoveštaji da ipak postoji negde nečija spremnost da Albancima kaže ne možemo bez Srba da rešimo kosmetski problem, dajte sa Srbima. Ako budemo dovoljno mudri i vidimo da ima takvih naznaka, mi onda treba se pripremimo za to. Pa da kažem ovako, ajte da preko unutrašnjeg dijaloga mi definišemo jedan naš stav, predložimo rešenje koje bi bilo održivo, koje bi išlo ka pomirenju Srba i Albanaca, ne ka produbljivanju neprijateljstva, koje bi bilo u interesu jedne i druge strane ili podjednako štetno i za jednu i za drugu. Onako odnosno kako, sa istim benefitima. Ne možete tu uvek da iznivelišete, ali tu je negde. I da onda čujemo da vidimo i da mi kažemo i Albanci i međunarodnoj zajednici, znate da nećemo da priznamo ovakvu kosovsku državu, ali smo spremni da se dogovorimo s Albancima o konačnom statusu Kosmeta i da taj vekovni istorijski spor oko toga rešimo na način koji će nam omogućiti da živimo mirno jedni pored drugih, koji će omogućiti mladim generacijama da ipak jedni od drugima ne vide nekakve arhine prijatelje, već da počnu da razmišljaju o nekim zajedničkim stvarima, o nekim zajedničkim projektima. Jer znate šta?
I mi ćemo biti tu i oni će biti tu. Neće nestati. Jasno. Jedna nacija pa ali moram da vas pitam, sa stanovišta obe strane, znači, isključuju se te dve strane, jedna traži priznanje, druga to nikako ne prihvata. Šta bi moglo da bude to neko srednje rešenje? Da li bi vlast Kosova mogla da prihvati da nikada ne postanu članica Ujedinjenih nacija? Ja sad ne mogu da govorim o tome šta bi moglo bude rešenje. Svrha unutrašnjeg dijaloga je i da se pronađe to rešenje. I taj unutrašnji dijalog bi negde, ispravite me ako grešim, prema međunarodnoj zajednici pokazao šta zaista Srbija želi kao jedinstvena, ajde da kažemo tako, celina i izaći pred... Po meni, mi treba da ponudimo naše viđenje rešenja kosmetskog problema. Jer mi kažemo ovo nije rešenje. Jednostrano proglašena nezavisnost i pritisak Srbije priznato, tu nema rešenja. Tu se samo dalje destabilizuje situacija i zaoštravaju odnos između Srbije i Albanaca, generalno i u regionu. Mi ćemo da ponudimo naše viđenje. Da li će ono biti neka kombinacija nekih sličnih situacija u svetu rešenja? Da li će biti specifično jedinstveno rešenje? Eto, ne znam sada da kažem, da vidimo da se iskristališe to, da posle toga čujemo i predlog predsednika Vučića i njegovog tima, pa da vidimo. A to bi po meni mogla da bude osnova ako budemo uspeli da iskoristimo ovu geopolitičku situaciju, mislim da možemo. Iako ovima koji stoji za nezavisnosti Kosova bude potpuno jasno da ne mogu dalje da napreduju u tom pravcu da Kosovo postane u punom smislu država sa punim međunarodnim kapacitetom, onda bi mogli da ih nateramo da sednu za sto i da kažemo u redu. Dosta smo imali proces normalizacije odnosa koji je bio u statusu neutralnom okviru, rešavali životna pitanja koje su bitna, radili na tome. E sad, hoćemo da vidimo kako da rešimo kosmetski problem. Dakle, aj sad da pričamo malo i o statusu. Kako će se rešavati taj problem? Kako će doći do pomirenja Srba i Albanaca? Mi ne možemo da osporimo pravo Albancima, niti imamo pravo na to, da oni žive na Kosovu i Metohiji. Kao što ne damo da oni ospore pravo Srbima, koje su nasiljem sve ovo vreme osporavali i osporavaju dalje, da Srbi žive na Kosovu i Metohiji. Ne možemo da vratimo stanje stvari pre dolaska međunarodnih snaga, a oni ne mogu da postignu ono što im je konačni cilj, da budu država u pravom smislu te reči. Ajde da vidimo hoćete li da se dogovorimo, interes oba naroda i svih drugi koji žive ne samo na Kosovu i Metohiji u Srbiji, nego u regionu. Da ne bi bilo i kod vas u Prištini svake noći po 100, 200, 300 mladih ljudi koji hoće da pobegnu. Ili mi je jasno da nema nikakve perspektive. Ovakva situacija gdje vi hoćete sve jednostavno postignete bez Srbije, da naterate Srbiju da prihvati nešto što je apsolutno rušavanje svih njenih nacionalnih državnih interesa, ne ide ni vama u prilog. Ne možete da rešite sve to. Vidite, ja sam nedavno nešto gledao podatke Međunarodnog monetarnog fonda. Oni kažu da je zvanično 33% stopa nezaposlenosti, strahovita stopa, a najviše mladih među njima, verovatno i veća stopa. Govorimo o području Kosova i Metohije. Da, o Kosova i Metohije, da. A ono što je meni posebno palo u oči je činjenica da, prvo naravno, gotovo da nema privrede sem uslužnih delatnosti na Kosmetu, kako se finansira taj budžet Kosova? Vidite, Albanci šalju... Da li je u pitanju kriminal? Sad ću vam reći, interesantan podatak, prvi put sam naišao na to sada. Podaci su Međunarodnog monetarnog fonda. Oni kažu da Albanci koji žive u zapadnim zemljama, koji rade tamo, da šalju svake godine doznake u vrednosti od 13,5 milijardi evra. Ja mislim da naši ljudi koji žive u inostranstvu godišnje pošalju nekoliko milijardi. 13,5 milijardi, koliko god ima Albanaca sa Kosmeta koji žive, znamo, pa gotovo je nemoguće da 13,5 milijardi zarade, u stvari trebali mnogo više da zarade da bi poslali. Da bi poslali. E sad, najveći deo budžeta Kosova se puni iz tih doznaka. Nema prirodnih aktivnosti i to je glavni izvor prirode. Time se finansira ta samoproglašena država. Odmah se otvara sumnja da se radi o pranju para. Najlakše je preko doznaka Ljatifi, recimo, iz Švajcarske šalje 5000 švajcaraca, a on možda nije stvarno poslao ni 500 ili 1000 ili uopšte, već to mogu da budu pare koje je organizovana albanska mafija upumpava preko doznaka u sistem, legalizuje ih, pere ih i tako finansira tu samoproglašenu državu, jer najveće koristi od te samoproglašene države upravo ima organizovana albanska mafija koja koristi tu teritoriju kao sigurnu bazu za svoje delovanje prema spolja.
Tačiji, Haradina i Drenička grupa, ovo i svi ostali, oni su podelili Kosmet, jel tako, po tim kriminalnim klanovima. I oni upravljaju, što zvanično, a najviše i senke, celokupnom teritorijom Kosmeta. I drže je kao, uslovno kažemo, sirovinsku bazu. Dakle, tamo su ogromne količine tih opijata koji prelaze preko Kosmeta i koji idu dalje. Organizovana albanska mafija, koja je sada globalna, koristi slabost institucija, slabost zakona, slabost policije, sudova, tužilaštava i to što su vodeći kriminalci i vodeći političari. Kako onda da očekujete borbu protiv organizovanog kriminala? I izvlači velike koristi. Dakle, imaju sigurnu bazu ovde, to je Evropska Kolumbija. Zato ta organizovana albanska mafija preko ovih doznaka vrši finansiranje ove samoproklamovane države. Zapravo finansira svoju parastrukturu da bi mogla uspešno da deluje na tom prostoru. Da se vratimo na trenutak oko unutrašnjeg dijaloga koji će se voditi u Srbiji oko pitanja Kosova i Metohije. Mnogi su skloni tvrdnji da ukoliko državni vrh i crkva izađu sa zajedničkim predlogom, da će to biti prihvatljivo za sve građane. Ako dovoljno poznajemo sami sebe, shvatit ćemo da je jedinstven stav srpskog naroda i građana Srbije po pitanju rešavanja kosovskog problema gotovo nemoguć. To je moj stav. Ali treba težiti postizanju što je moguće većeg jedinstva. Konsenzus. Ako ne možemo 100%, daj da vidimo možemo 90%, 60%, 70%. I mislim da bismo trebali da postignemo što je moguće veće jedinstvo, da objedinimo naše snage oko jednog inicijalnog predloga koji ćemo staviti na sto. I našoj javnosti, kada bude uokviren, da da mišljenje, i Albancima, svima koji žive na Kosmetu, i međunarodnoj zajednici, da kažemo, evo ovde je postignut najveći stepen jedinstva svih struktura srpskog društva i države, i mi to vidimo kao moguće rešenje za ovu gotovo bezizlaznu poziciju i kao najbolju branu bilo kakvoj dalje destabilizaciji regiona. Svi vi koji želite da postignemo mirno rešenje, da se region stabilizuje, da mu se otvori ekonomska, evropska perspektiva, ali zaista, ne samo formalno, onda podržite razgovore koji bi trebali da počnu na tu temu. Ja moram da kažem da još tamo negde 95. 6. godine sam od nekih ruskih kolega novinara koji su dosta bili dobro upućeni u dešavanje, ovdje bili dopisnici, pa navrata dobio informaciju, oni kažu iz njihovih poverljivih izvora, da će se konačno kosmetski problem i uopšte situacija na Balkanu u dobrom delu bivše Jugoslavije rešiti na jednoj međunarodnoj konferenciji. I da Srbi treba se dobro pripremiti za tu međunarodnu konferenciju, da znaju šta hoće da to jasno kažu. Mora da kažemo šta hoćemo. Nećemo da priznamo samoproglašenu državu. Dobro, ali šta hoćeš? Šta hoćeš? Moram da vas pitam tu. Koliko to sad pitanje unutrašnjeg dijaloga i, ajde da kažemo, neko zajedničko rješenje sa kojim bismo izašli pred međunarodnu zajednicu sužava prostor našem rukovodstvu za dalje bilo kakve pregovore i razgovore? Jer u tom slučaju, znači, mi izlazimo sa jednim predlogom i kažemo ovo je predlog srpskog naroda. Dakle, ne države Srbije, nego srpskog naroda. Ne, može da bude i predlog, mislim, i države Srbije, državni predlog. Vidjet ćemo to. Zašto ne bi mogao da bude državni predlog? Postignete, recimo, većinsku podršku dobijete. Dobijete većinsku podršku, na primjer, u parlamentu, dobijete većinsku podršku u društvu i to jeste i državni i nacionalni predlog. Dobro, ali zato se i vodi taj unutrašnji dijalog da bismo došli do... Taj unutrašnji dijalog će malo da potraje. Po meni ne treba mnogo. Jer inicijativa, kad se pokrene, ona treba da se dozira i da stalno raste, da napreduje, a ne da krene da pada i onda se gubi interesovanje za nju i gubi na snazi. Ali ćemo umeđu vremenu rešavati ova pitanja koja su u briselskom procesu dogovorena, prevashodno zajednica srpskih opština, pokušati da stavimo na dnevni red nova pitanja. Vidite, učešće srpske liste u takozvanoj vladi je odmah donelo jedan dobar rezultat.
Koliko nama znače ta ministarstva koje smo srpskom narodu zapravo... Mnogo, znate, koliko god. Srpski predstavnici sad nisu marionete kao što su bile u nekom periodu tamo iza. Imate jednog, dvojicu ili nešto i šta oni mogu da uradi? Iako su prostave, ništa. Mogu da izgube svoje pozicije, onda ćute i ministarstvo ne kontrolišu. Ovde sad bez Srba nema takozvane vlade. Ovde će da upravljaju ministarstvima. Naravno, Albanci će da pokušaju da što više umanje moć njihovog uticaja na ta ministarstva kojima rukovode, ali će ovi za srpski narod moći da urade konkretne stvari, da naprave ovo, da im obezbede ono, da stvore uslove za bolji život. Dakle, to jeste uticaj koji se ostvaruje preko srpskog prisustva. Ali vidite, odmah je došlo do jednog konkretnog rezultata. Haradina je odustao od eksproprijacije Brezovice. Tu je bila uključena neka francuska firma nešto i on je zapravo kada... Zbog navodno propalog projekta. Sa našim predstavnicima kada je bio, obilazio je, mislim da je Obilić bilo nešto i rekao da to mora i prvo da se vidi to, onda je rekao da treba se ispita zašto je među 5000 zaposlenih u Obiliću neprihvatljivo mali broj Srba ili ih uopšte nema, ne znam tačno kako beže da rade. To naravno mora da se rešava i status onih koji su radili više hiljada ljudi, pa su sada ovde i na kopovima i tamo. Zatim su predstavnici Srpske liste u takozvanoj vladi pokrenuli odmah pitanje revizije onog ispravke preko da pokušaju da isprave taj katastrofalan zakon. To je zakon za stvaranje agencije za verifikaciju i potvrđivanje imovine. Ja sam govorio o tome u ovim emisijama. To je pokušaj da se legalizuje nasilno oteta imovina srpskog naroda, da li oni proteranih ili oni koji su još uvek u svojim domenima, se deo po deo imovine oduzima. Uprkos tome što je postignut potpuno drugačiji dogovor između Beograda i Prištine. Srpska lista sada utiče na to, naravno utiče i na ovo formiranje takozvane vojske Kosova i mislim da će sve više jačati njihova pozicija, ali je Haradina i potpuno jasno da bez srpskih predstavnika neće imati tu takozvanu vladu. A drugo, mislim da je to dobar izbor. Srbi su naši imali tri mogućnosti. Jedna je bila da ne učestvuju u institucijama. Kažu da su birali između tri zla, izabrali su najmanje. Birali su izbor Kurti, institucijama. Haradina ili novi izbori? Kurti, samoopredeljenje koji se zalažu za Veliku Albaniju, otvoreno, ništa zajednica srpskih opština, ništa dijalog sa Beogradom, nego direktno Srbima. Ekstremno užasna varijanta. I imate Haradinaja koji sa Tačijem, sa Kadrijem Veseljem i ostalo ima omču oko vrata, uslovnu omču. A to su optužnice koje treba da budu podignute. I on će biti i kooperativni. Da su izabrali Srbi da učestvuju u institucijama, to bi novi krug izbora bio, nova nestabilnost, nova neizvesnost, novo produžavanje realizacije zajednice srpskih opština. Ovako sada imate zajednice težinu. Srpskih opština, moram da vas pitam, gospodine Drecun, zajednica srpskih opština hoće li biti uslovljena na neki način stvaranjem vojske Kosova? S obzirom na to da Tačina sva usta priča da je to završena stvar, da će to uraditi preko međunarodnih institucija i tako dalje. Vulin, ministar, naravno, odgovara da od toga nema ništa. Gde je tu negde istina? Tačin neće moći da dobije saglasnost srpskih predstavnika u parlamentu, a i u takozvanoj vladi Kosova, za formiranje vojske Kosova. On spominje, navodno, izvinite, spominje dva plana. Plan 1 i plan 2. Pretpostavljam da je plan 1 Skupština Kosova. A šta bi bio plan 2? Naš plan 1 je da se on nađe na optužnici specijalizovanog tužilaštva. I to veoma odgovorno radimo i učinit ćemo sve da se on nađe na toj optužnici. Pa bolje da razmišlja o tome nego o nekakvoj vojci. Dakle, nema vojske Kosova, sem ako neće da se ogluši i o upozorenje i Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije i svih i Ujedinjenih nacija i da time potpuno paralizuje i proces normalizacije odnosa briselski, a i da jednostavno ugrozi opstanak te takozvane vlade. Dakle, nema ništa te vojske. Zajednica srpskih opština ne može da bude uslovljena formiranjem vojske. To niti piše u briselskom sporazumu, niti će biti prihvaćeno. Oni jedino što pokušavaju sada, potpuno im je jasno da moraju da formiraju zajednicu srpskih opština, su u ostalom jasno im je rečeno i sa zapada. I svih centara moći na zapadu im je jasno rečeno, posebno Brisel, Vašington, da mora da se formira zajednica srpskih opština. I njima je to jasno. Nemaju više manevarski prostor da izvode. Kakva bre je 2021. godina? Pa da, kad bi toliko bili naivni, pa ćeš posle, kao što sam rekao, ono, ideš na raspisivanje vanrednih izbora, pa opet nema ništa od zajednice. Ne. Zajednica mora da se formira. Oni sada žele da se pokriju sa onom odlukom takozvanog Ustavnog suda,
da kažu da izvršne nadležnosti nisu u skladu sa ustavom, takozvanim ustavom Kosova, i da onda moraju se promene. Naravno, i to je neprihvatljivo i to neće moći. Ali svejedno, kako god da bude, po meni, najvažnije je formirati zajednicu srpskih opština. Ona će biti nezaobilazan mehanizam za, i to priznati od strane Albanaca, za zaštitu srpskog naroda, za njegovu bezbednost, za njegov povratak, za njegovu ekonomsku perspektivu, mehanizam preko koga će država Srbija imati de facto uticaj na život srpskog naroda na Kosmetu i uticaj na procese koje se odigravaju posebno u srpskim sredinama. Zato se Albanci toliko plaše te zajednice srpskih opština, jer ona znači udaljavanje od njihovog sna o Velikoj Albaniji, a vraćanje postepeno od države Srbije na Kosmet. I to je veliki preokret u odnosu na ono što smo imali pre postizanja Briselskog sporazuma. I tu zajednicu će pretežno finansira vlada Republike Srbije, zajednicu srpskih opština, naravno i lokalne samouprave. I neće moći da osporava tu zajednicu niko. Zato što je dogovoren u Briselu, zato što Evropska unija stoji kao garant tog sporazuma, naravno i Sjedinjene Američke Države. I imat ćemo jedan dobar, jak mehanizam kojim ćemo pokušati da povratimo bar deo onoga što su nam nasilno oteli 1999. godine tim zločinačkim bombardovanjem i posle proglašenjem te nezavisnosti Kosmeta. Pa kada neko kaže da je Briselski sporazum izdaja, mislim da je izdaja na sasvim drugoj strani, jer mi ništa nismo dali. Mi nismo priznali Kosovo. Stalno je bilo priznali sa Briselskim sporazumom. Pa čujte, kad smo priznali, što i dan danas nas teraju i prisiljavaju i traže i dalje da ga priznamo. Pa ako su priznati, što ne odošli u Ujedinjene nacije. Svi bi digli ruke i rekli, pa vi Srbi ste sami priznali. Sad i Putin je ludi i ovi drugi koji nas podržavaju, svi i Kinezi i ostalo, da ne shvate da smo ih mi kao pre, evo mi priznali preko Briselskog sporazuma Kosovo. Pa naravno da ljudi znaju da nije priznato, ali nismo mi ništa dali. Nama su oteli. A mi sada pokušamo da bar deo otetog povratimo i to ne na način na koji mi neki žele, jer za to nemamo snage, nego diplomatijom, pregovorima, jačanjem položaja srpskog naroda. Koliko je ojačan položaj srpskog naroda u bezbednosnom smislu, a i u ekonomskom, naravno to apsolutno nije dovoljno. I dalje se izuzetno teško živi, izuzetno stalno dolaze neke kritične situacije gde su Srbi zastrašeni, ali ipak imamo mnogo stabilniju situaciju za srpski narod na Kosovu i Metohiji od postizanja Briselskog sporazuma, ono što je bilo pre toga. Da li je budućnost srpskog naroda bila da bude godinama i decenijama na barikadama, da se tuče sa KFOR-om, sa ROSO-onom specijalnom jedinicom, sad se u stvari više ne zove tako? Ne. Mi ne vidimo tu mogućnost opstanka srpskog naroda. On bi bio proteran. Zar mislite da KFOR nema dovoljno jaku silu? Zar ne bi pustio Albance da oni sa dovoljno jakom silom napadnu iz severa, ko se ostao da nama budu vezane ruke? Ili šta, da uđemo u neki opšti sukobi sa NATO-om i sa svime? Da li je to možda izdaja ako neko u takvom pravcu razmišlja? Da li bi neko hteo da potpuno uništi Srbiju? Ne, sad moramo pametnom politikom da se borimo za Kosmet, da povratimo bar deo onoga što nam je oteto. Ne govorim tu kad kažem da prvo deo što je oteto o podeli, nego deo prisustva, utice, izgradnje naših institucija, zadržavanje srpskog naroda, povećanje nataliteta koje je prisutno kod srpskog naroda, to je rezultat toga. A ne neizvesnosti. Kad ima neizvesnosti i straha, onda se prodaju imanja, onda odlazi stanovništvo, niko ne rađa decu, u strahu su. Ovdje imamo povećanje nataliteta što pokazuje da Srbi ipak osjećaju mogućnost da imaju svoju vladu, vladu Republike Srbije u sebe, svog predsednika Aleksandra Vučića, da imaju podršku, da imaju jedan mehanizam sada na raspolaganju, da više ne mogu da budu glineni golubovi kao što su bili u vreme oni koji sada Briselski sporazum nazivaju izdajom. A sećate se martovskog pogroma. Ta su Srbi bili glineni golubovi. E, mi nismo dozvolili da ponovo dođemo u situaciju da srpski narod bude u poziciji nekakve mete albanskog nezadovoljstva, nego sprečavamo na sve načine. To je najbolji put je da se razgovara s Albancima. Kada govorimo o učešću Srba u Haradinove vlade, indikativno je da se Haradinaj i bez prisustva Srba u Skupštini obratio na srpskom jeziku i svi su nekako pomislili Srbima, ajde da kažemo južno od Ibra, bit će lakše. Nekako možda manji pritisak će imati s obzirom na to da ipak predstavnici Srba učestvuju u vladi Ramuša Haradinaja, ali onda ponovo su sledila neka hapšenja. Čini mi se Srba koji rade za Crveni krst.
Pa to je namešteno, pa to je namešteno hapšanje Albanca koji hoće da mu otme imovinu, ovaj neće da prodaje svoju imovinu i imate tu situaciju, suočavamo se s tim, da, to su lažna prijavljivanja, lažni svedoci, ima stotinak Srba sigurno na tim lažnim optužnicama koje su u stvari tajne i mi ne možemo da znamo koji. To jeste ta priča, suočavamo se sa time. Naravno da ima tih pokušaja, ali ćemo nastojati da se suprostimo tome, da jačamo upravo taj kapacitet tog briselskog procesa, te normalizacije odnosa, da eventualno proširimo okvire svega toga, razgovorimo o opštem pomirenju Srba i Albanaca, da bismo na taj način sprečili Albance da se služe takvim podmetačinama i da ugrožavaju Srbe. Znate, kad uhapsite takvog čoveka, onda vi šaljete poruku Srbima koji su proterani. Nemojte ni u snu da pomislite da se vraćate, jer svakome može da bude napakovana lažna optužnica. I kako onda ljudi da se vrate tamo na svoje imanja, ako mogu još uvek da dođu do svoje imovine, kako da se vrate kad im preti da ih neki Albanac koji im uzurpirao imovinu prijavi kao nekakve ratne zločince? A to i poruka onima koji su na Kosmetu, može da nam se desi to isto. I onda je to zastrašivanje i to je pokušaj dovršetka etničkog čišćenja. Znate šta, kada se govori o Haradinaju i o njegovim porukama koje šalje, vodit će on dobro računa dok je na tom mestu. Koliko će dugo biti, ja to ne znam, ali vodit će dobro računa da ima jedan izbalansiran odnos prema srpskom narodu, bez obzira da živi da li na severu ili južno od Ibra, jer mu opstanak te tvorevine takozvane vlade zavisi od srpskih predstavnika. A i pretim opasnost da se nađe na optužnici specijalizovanog tužilaštva. Kad smo već kod toga, moram da vas pitam. Ne, da dovršim samo, vidite. Nisu Srbi učešćem u toj takozvanoj vladi podržali i opravdali i legalizovali, odnosno amnestirali ga od odgovornosti za počinjene zločine. Ne. Oni učestvuju u institucijama koje funkcionišu na Kosovu i Metohiji, od kojih im, videli to mi ovde u centrum Srbije ili ne, zavisi svakodnevni život, 24 časa, i žele da se preko tih institucija, kojima je na čelu sada Ramuš Haradinaj, bore za poboljšanje svog položaja. Na nama je kao državi Srbiji i ova radna grupa koju smo formirali preko odbora za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine, uveliko radi na tome da prikupimo sve moguće dokaze. Ja upravo sam to hteo da vas pitam. Da li je moguće da u ovoj konstelaciji stvari na političkoj sceni Kosova i Metohije uopšte zaživi taj specijalni sud za ratne zločine počinjene na Kosovo i Metohiji? Dakle, moramo da odvojimo te dve stvari. Ramuš Haradinaj kao političar koji je dobio mandat jer nije osuđen u Hagu, a tu ima odgovornosti tadašnje države Srbije i nekih pojedinaca koji se kunu u nešto drugo, zašto nije osuđen u Haškom tribunalu. I on je slobodan čovek. Osumnjičen je za najteže ratne zločine, ali je slobodan, nije osuđen. I on se kandidovao i dobio glas. I taj legitimitet ne možete da mu sporite. Nije moralno da čovjek koji je osumnjičen za takve ratne zločine bude političar na takvom mestu, ali ne možete to da sprečite. Dobro, da ne biste sebe izolovali, izgubili mogućnost da utičete na te institucije, ulazite u te institucije. S druge strane, činite sve što možete. Prikupljanjem dokaza da se on nađe na optužnici specijalizovanog tužilaštva. Ako uspete da se nađe na toj optužnici i da bude osuđen, vi ga onda kažnjavate kao zločinca i oduzimate mu dalji prostor za političko delovanje. To je put i to treba odvojiti. Da li će taj sud biti formiran uopšte? Kolike će... Formiran je, on je formiran. Ali da li će zaživeti? Na to sam mislio. On živi već. Evo sad ću da vam objasnim. On već živi, dakle. Sprovedene su procedure, konkursi za sudije, za formiran je tužilački tim, on uveliko radi, godinama radi istrage, formiraju predmete, uskoro se očekuje podizanje optužnica, treba se dovrše još neke proceduralne radnje, mislim da je to u toku, da će biti ubrzo završeno, kao što je recimo ombudsman, koji će biti unutar tih specijalizovanih veća, kontrolisati rad svega toga, da onda budu izabrani advokati i odbrane, da se napravi ta lista, da bude sproveden konkurs i oštećenih, jer će za razliku od Haškog tribunala ovde sada tužilaštvo neće zastupati oštećeni ili njihove porodice, nego će to raditi advokati i onda se treba očekivati podizanje prvih optužnica. Nema formalnih prepreka da se i sada podigne optužnica, ali dok se ne završi još ovih nekoliko proceduralnih radnji, sud ne može da krene u procesuiranje. I zato ovo specijalizovano tužilaštvo verovatno čeka sa podizanjem optužnica. U njihovom fokusu je Drenička grupa. Znači, možemo da očekujemo da Daud Haradinaj, na primjer, se nađe na optuženičkoj klupi?
Pa ono što... Govorimo o bratu Ramuša Haradinaja. Ono što mi znamo je da, prvo, ovo specijalizovano tužilaštvo neće moći da podigne optužnice protiv svih za sve počinjene zločine. Nije ni realno očekivati to može sada da se izvede. Ali je veoma bitno to što su oni fokusirani na komandnu odgovornost. I po komandnoj odgovornosti onda mogu da sude. Mi tu radimo kao radna grupa, imamo analitički tim, radimo analizu. Po zonama odgovornosti. Teoretički OVK je bila podeljena u 6-7 zona odgovornosti. Svaka je imala brigade. Dajemo tu strukturu i gledamo u kojoj zoni odgovornosti, koje brigade su počinjeni, koji zločini. Kad napravimo celu tu analizu, imat ćemo kompletno složenu sliku o tome ko može da bude po komandnoj odgovornosti procesuiran. I onda, čak i ako ne može baš da se dokaže direktnom izvršiocu, ili je umro, ili nema ga jednostavno, ima dokaza da je počinjen zločin na teritoriji koje je tada OVK kontrolisala, recimo neka brigada, i onda dođete do vrha, vidite komandanta brigade, načelnika štaba, tamo imali su vojnu policiju, pa onda vidite u kojoj zoni odgovornosti je bio, ko je bio komandant zone odgovornosti, recimo komandant brigade Daud Haradinaj i komandant zone Ramuš Haradinaj, a onda vidite ko je bio vrh teoretičko OVK, vidite Hašima Tačija kao nekog političkog, ajde kažemo svoj komesara OVK, vidite Agima Čekua kao vojnog komandanta i tako složite priču o komandnoj odgovornosti i mislim da će u fokusu ovog specijalizovanog tužilaštva i podizanje optužnice biti poprilično ta komandna odgovornost i mislim da je to dobro zbog proteka vremena, zbog toga što mnogi svedoka više nema, mnogi su dokazi izgubljeni. Tako da ja očekujem da u narednom periodu Drenička grupa svakako bude na toj prvoj velikoj optužnici, da bude i neko iz klana Ramuš Haradinaj. S tim što moram da vam kažem da posle ova dva neuspešna suđenja, neuspešna mislim, oslobađajuće presude u Hagu, da za ostale zločine koje Ramuš Haradinaj je počinio i ima i nema dokaza. Ima za Dauta Haradinaja, čini mi se, mnogo više, ali to ne oslobađa odgovornosti Ramuša Haradinaja. Zato su oni sada po svaku cenu želeli da formiraju on, Tači, Kadri Veseli i ostali, ovu takozvanu vladu, da bi poslali poruku Zapadu. Evo, mi smo uzeli sve ključne pozicije. Takozvani predsednik, takozvani premijer, predsednik Skupštine, ministar, jedno drugo. Ako nas sve stavite... Ako nas sve stavite na optužnicu, pa ko će da upravlja institucijama, dolazi do haosa, do anarhije na Kosovu i Metohiji, to bude neka vrsta posrednog imuniteta, ne pravog, nemaju oni imunitet bez obzira na koje su funkcije za ratne zločine, nego da bude pritisak na Zapad, da Zapad pritisne onda specijalizovano tužilaštvo. Mi ćemo nastojati da to ne dozvolimo da se desi, zato oni sada moraju da vode računa o opstanku ove vlade i Srbiji treba to naši predstavnici tamo da iskoriste, da dobiju što je moguće više. Znate, moraju mi da budemo praktični. Dajte da uzmemo što je moguće više od tih institucija, da poboljšamo položaj srpskog naroda, stvorimo što više uslova za povratak proteranih, pa da onda dalje nastavimo sa borbom za Kosmet. Gospodine Drecun, hvala vam puno što ste bili gost naše televizije. Bilo mi zadovoljstvo. Gledali ste Srbija Real. Ostanite sa nama i budite i sledećeg utorka u isto vreme. Prijatno noći.